Oho, počkaj. Pre svakog jahanja konja treba istimariti iz razloga što kad konj dođe sa nekog terena ili sa jahanja, konj se jako oznoji, tako mu se zalepi i znoj i prašina i sve. I da se ne bi ojao ili da ga to ne bi svrbelo, mi ga istimarimo. Ovo se zove češagija, a ovo je četka. Češagijom povlačimo u suprotnom smeru od dlake, a četkom ka dlaci. Ovo je sedlo. Kolan ćemo sada samo malčice zakačiti. Posle prvog kasa ga dotežemo. Ovo se zove pršnjak. To ide preko glave i na grudi. Kačimo za sedlo, za kolan. Kako sedlo ne bi išlo nazad. E, kad smo to završili, izvučemo i noge iz razloga što je se ovdje koža nabora. Pa da je to ne bi nažuljalo, daj nogu. Izvučemo jednu i drugu. Ovo su kamašne. Njih stavljamo na prednje i zadnje noge, jer se dešava da se konj sustiže prilikom kasa i prilikom galopa, pa da se ne bi povredio kopitom, da ne bi sebe isekao, stavljamo ovo. Ovo se naziva rezivanje kopita, to je pedikir manikir za konje, to je skraćivanje noktiju, čišćenje tabana, ne boli je naravno. To je kao kad vi vaše nokte skraćujete, može da zaboli ako prekratite, ali ne bi trebalo naravno. I ljudi koji rade s konjim, oni 24 sata razmišljaju o konjima. Jer to je svakodnevni posao, 365 dana u godini i bez ljubavi ne može da se radi. Opasan je posao, konj je velika životinja, neće uglavnom namjerno da ne povređuju. Šumadija je prelepa, treba je doživjeti. Kada je doživite na konju, onda možete vidjeti nešto što ne možete vidjeti ni iz automobila, ni na bilo koji drugi način. S druge strane, samo jahanje po sebi daje jedan fenomenalan osjećaj slobode, koji je praktično nezamenjiv. Sa konjem možete krenuti kroz šumu. Ako poznajete dovoljno prirodu, možete brati vrganje, možete se praktično hraniti u prirodi, mada bismo ipak radije poneli neki sandvič sa sobom. Za konja ne morate poneti neku specijalnu hranu, možete ga pustiti, on će pasti. I bukvalno možete napraviti turu koja traje par dana ili par sati, u zavisnosti od toga kakve već želje imate. To su staze koje smo otkrivali X godina unazad. Sreća mi, ovdje imamo puno momaka i devojaka koji su se bavili i planinarenjem i pešačenjem i nekim raznim drugim disciplinama, tako da je bilo potrebno samo nešto malo održavanja, nešto prokrčiti, srediti i evo, koriste se. Može se jahati po potoku, može se otići pa se čak i pogledati nešto što bi se moglo vidjeti iz auta. Čak smo imali ture s obilascima kulturno-istorijskih spomenika. Išli smo u Topolu, u Orašac, na Bakića dvorine. Sada smo na Garaškom jezeru. Upravo ste vidjeli kako izgleda naše jutarnje tuširanje kada kampujemo ovdje. Je li hladna voda? Ne, uopšte nije. Je li se bojiš dok si u vodi? Ne. Sada idemo na planinu Bukulja. Nadamo se da ćemo biti tamo za jedno sat vremena. Oni hoće da idemo u kas, posle kasa da krenemo u galop, ali mislim da ćemo sačekati malo. Ajmo, a šta da uradim da ide brže? Pa meni je žao da je udaram po stomaku. Ali teška sam joj. Ajmo, Dušo.
snalazimo se i idemo do vrha Bukulje. Ajmo. Tamo u pozadini je Bukulja. Sa ove strane se nalazi rudnik. Onda idu tamo planina, Lisina. Između ono kao vulkan što se vidi, to je Ostrovica. Bukvalno vidi se maltene pola Šumadije, ako ne i cela. Putevi za jahanje su fenomenalni, stvarno, tako da, da bi svakom savjetovao da dođe i da proba, da uživa sa nama. Bungalop može dostići do 60 km na sat u brzinu. To da li je bezbedan zavisi od staze. Ovom prilikom je bio bezbedan. Nema razloga da se bilo ko plaši. Oni su jako mirni i to su naši drugari. I ako nas nose na leđima, na kraju priđu da ih pomazimo. Nije im teško. Oni vole da uživaju u prirodi kao i mi. Videli smo jako, jako lepe predele za koje čak ni ja nisam znala koje živim u ovom gradu. I iskreno oduševljena sam. Sreli smo i neke ljude koji beru kupine, drugi pečurke. Videli smo dva srndaća. Naravno, konj ne sme da trpi ni jednog trenutka, što znači da mora da jede na vreme i kad pada kiša i kad je crveno slovo. I, znači, tu nema greške. Društvo, dosta za danas. Aj sad svi na spavanje. Ajde, ajde, Laura. Rasvetljavanje i spavanje. Sinoć smo spavali ovde i sada idemo dalje. Objekat se nalazi na oko 300 metara od mesta gde je podignut prvi srpski ustanak 1804. godine 15. februara. Ja imam običaj da pričam da je Karađorđe sa svojom vojskom i sa svojim saradnicima prolazio ovuda. Možda je nekada i svraćao u neku kafanu. Spremamo najspecifičnija srpska jela. U stvari, svaki gost može da nam naruči šta god poželi, možemo da mu spremimo. Ulica se zove malo specifično Peta avenija. Peta avenija je dao jedan moj prijatelj koji se iznervirao jer su mu lutala pisma. I onda u opštini su mu rekli na brzinu da kaže nešto, a on pošto je živao u Parizu i tamo ima veze i sa Njujorkom. I on odjednom, iz jednog onog, kaže Peta avenija i tako je ostala. I sad kad meni dođu pisma Peta avenija ili adresu kad vide na sajtu našem, to je... Za početak je u ponudi osnovna obuka za one koji ne znaju da jašu. Kada prođu osnovnu obuku koja može ići po nekim skraćenim varijantama s obzirom na to da su nam konji zaista obučeni i zaista primereni za turiste što ste evo iskusili na sopstvenoj koži, oni mogu da se otisnu sami u šumu, oni koji ne žele da jašu, pošto postoje i takvi, oni će dobiti vodiča koji će ići peške pored njih i voditi konja sve vreme i mogu isto tako da uživaju u našim prelepim predelima. Sa druge strane, ljudi kada nauče da jašu i kada su već sposobni da samostalno budu na konju, uz naravno pratnju vodiča koji će ih povesti da se ne bi izgubili, mogu da obiđu raznorazne lepote. Mi imamo ovde tri jezera koja se nalaze u okruženju, imamo planinu Bukulju, imamo stoletne šume. S druge strane, na drugu stranu ka Topoli imamo dosta vinograda, imamo dosta livada ka Orašcu. Predeli su interesantni i zaista zanimljivi. Sa druge strane, postoje neke kombinacije gde ljudi mogu da se opredele za dvodnevno, trodnevno ili višednevno jahanje, gde postoje smeštaj bilo u šatorima, u kampu ili u drugim smeštenim kapacitetima. 10 časova osnovne obuke, što je neki paket koji mi ljudima preporučujemo, je 10.000 dinara. Turistička tura, šetnja gde se čovek vodi
i da se ide pored njega, praktično se konj vodi na ruku od 2.500 dinara sat vremena. Što duže ostajete u sedlu, ta cela priča je jeftinija. 10.000 dinara je celodnevno jahanje sa sve prenoćištem. 4 godine je neki početak, znači za neku osnovnu obukicu, to što je mala škola jahanja, gde klincima časovi traju uglavnom negde 15 do 20 minuta, a ograničenja gornjeg nema, mogu da jašu svi. Imamo čak i polaznika od preko 60 godina. Oni koji vole i dobro poznaju Šumadiju, tvrde da ju je najbolje, ali i najlepše upoznati i videti upravo na konjima. Zbog toga ćete ovde u konjičkom klubu Aranđelovac dobiti paket aranžman. Nekoliko prvih časova jahanja, možete preći na terapijsko jahanje potom ili izabrati neku od tura i na taj način videti Šumadiju na način na koji sigurno nećete ni kolima, ali ni peške. Thank you.